Veliki pozdrav svima, dobrodošli na naš Trebery kanal. Ja sam Račke, danas je nedelja i vreme za Q&A. Verovatno znate da smo našli generalnog sponzora za edukativni Q&A serijal i to će biti Marvel kompanija koja će svake nedelje da vam izdvoji jedno parče periferije. Dogovor je tako da ćemo svake nedelje raditi ovaj Q&A serijal koji smo započeli. Vidim da vam se dosta dopada, ima dosta interesantnih pitanja, ali kao što znate, ovo treba da bude što kraće i što edukativnije, da vi u kratkom vremenskom intervalu naučite neke stvari i zato je taj edukativni Q&A serijal koji će biti nedeljom namenjen za to. Ovo je zapravo treći Q&A, izabrali smo do sada 10 najboljih pitanja i danas ćemo izabrati još 5 i ovdje ćemo napraviti jedan presek, zato što sledeće nedelje kompanija Marvel će izdvajati proizvod za vas i taj proizvod već stigao. Vidjeli ste na Instagramu o kakvom proizvodu se radi, tako da neću previše da zdavim. Ono što hoćemo da uradimo jeste da ćemo napraviti jedan presek i od tih 15 pitanja izabrat ćemo random jednog dobitnika. Koja će nagrada biti? Pa mislim da je sasvim korektno da bude White Shark Miyamoto miš, skroz je okej. Pobednik će morati malo da sačeka zato što je White Shark ovaj miš zapravo poslao na test, a mi smo rešili da ovaj miš podelimo sa vama u vidu edukativnog Q&A. Neko od vas koga čepa izabrao da je veoma interesantno pitanje, imat će mogućnost da osvoji ovog miša, tako da nas pratite na Instagramu, radite objave. Da ne tupim mnogo, idemo odmah na edukativni Q&A i prvo pitanje koje je Cveć postavio: da li će izaći test Ryzen 5 2500X procesora? Ne mogu da vam obećam kada će izaći test Ryzen 5 2500X procesora, zato što smo u ogromnoj gruži, taj procesor zapravo nije ni namenjen za testiranje, već AMD kompanija u sklopu Thermal Take Case Mode eventa poslala taj procesor da bude u sklopu builda, tako da ćemo sigurno odraditi kao serijal u TT mod takmičenju. Kaže Viktori, kada kupujemo cooler za CPU, da li trebamo da pazimo koji ćemo uzeti? To jeste, gledao sam da piše socket 1150. Da li trebamo da imamo procesor koji ima socket 1150 ili je totalno nebitno? Imaš uglavnom dve stvari koje treba da ispratiš pri kupovini kulera. Prva stvar jeste socket. Ukoliko tvog soketa nema na listi, ti po uputstvima ne možeš instalirati taj kuler. Naravno, možeš izmodovati nekako i taj kuler namestiti, ali ne bih preporučio to radiš, već kupi kuler koji može da se instalira na tvoj soket. Recimo, imaš procesor Ryzen 5 1600X, to znači da je tvoj soket AM4 i ti tražiš kuler koji ima podršku za AM4 soket. A druga stvar je visina kulera, tako da možda ti stane u kućište ili ćeš morati da držiš otvorenu stranicu. Sljedeće pitanje: Agram Crew, kada kupim PC, kako besplatno dobiti Windows 10? Prvo, ne možeš besplatno dobiš Windows 10, ono što možeš jeste da skineš piratsku verziju. Sa druge strane, možeš na samom oficijalnom Microsoftovom sajtu da skineš Windows 10 koji nije aktiviran, ili realno možeš kupiti za par dolara Windows 10 na eBayu ili nekim sajtovima koje smo već reklamirali. Kaže Steffi 111, hell yeah, Disturbed, jedan od najboljih metal bendova. Skroz se slažem da je Disturbed jedan od najboljih bendova današnjice i uvijek volim da poslušam njihovu verziju Sound of Silence, zato što u toj verziji ima mnogo različitih tonova, tako da mogu tačno da znam kakve su slušalice. Daxoni, imam problem, ja kada hoću da očistim računar detaljno, strah me kada budem izvadio grafiku itd. Da neću znati da vratim i da ću zeznuti nešto, hvala unapred. Ukoliko nisi siguran da možeš sve vratiti kako treba, ne bih ti preporučio da vadiš komponent, uziš kompresor i samo izduvaš i to je to. Ali kada hoćeš prašinu da izduvaš, pogledaj naš tutorial gde smo lepo objasnili koje smernice treba pratiti i zašto je veoma bitno da se te smernice ispoštuju. Ali ukoliko baš želiš da naučiš, pozovi nekog drugara ili servisera koji zna da to uradi i jednostavno ukradi mu znanje. Marko Ćirković, predlog, govorite cene proizvoda, to mnogo zanima gledalce. Znam da vas zanimaju cene proizvoda, ali to je neka stavka koju možete veoma lako izgooglati. Ono što hoćemo na ovom kanalu jeste da vam prikažemo stavke koje ne možete vidjeti na sajtu. Vi cenu lagano možete pronaći na bilo kom sajtu, bilo to da je našao, bilo to da su Mađari ili bilo da je to preko granice na recimo Amazonu, nemačkom, američkom. Ono što recimo ne možete da vidite na sajtu jeste detaljan pregled VRM sekcije i to hoćemo da radimo. I to je veoma bitno da se odredi. Ukoliko vi možete da nađete na netu, što bih ja to radio? Jednostavno, izgooglite i nađite sami, a ono što ja hoću da radim jeste da vam prikažem ono što ne može da se nađe na internetu. Matija Vujić, jel sutra izlazi treća generacija Ryzena? Zvanična prodaja treba da počne 7. jula, tako da skroz u pravo od sutra bi trebalo da se pojave prvi procesori, ali ne verujem da će kod nas odmah da se pojavi. Moramo sačekati još neki dan i da vidimo cene. Pitanje za Q&A, šta je PPI na monitorima i koji je minimum za Full HD monitore po vašem mišljenju? Ono što PPI predstavlja broj piksela po inču i to veoma lako možeš da saznaš ukoliko ne piše na sajtu, a to je da uzmeš veličinu monitora i ukoliko je reč o Full HD monitoru znaš da ima 1920 x 1080 piksela i onda veoma lako izračunaš koliko ima piksela po inču. Koliko je neki minimum za Full HD, pa mislim da za Full HD rezoluciju ne bih prelazio nekih
27 inča za sasvim korektnu sliku, a neki maksimum po meni je 32 inča. Tako iz ovih podataka lako možeš da računaš koliko je to piksela po inču minimum po meni. Idemo dalje, Troublemaker, GTX 1080 Ti ili RTX 2070 ili 2070 Ti. Ukoliko možeš da nađeš polovnu GTX 1080 Ti, bilo bi fenomenalan deal, ukoliko ne, i dalje smatram da je GTX 1080 Ti bolja, ali naravno pogledaj razne testove i vidi u kakvim situacijama ti treba grafička karta. U nekim igrama može biti jedna grafička karta bolja, u nekim igrama može biti druga grafička karta bolja, negde je više bitno da imaš jaču procesorsku snagu. Sa druge strane, u nekim igrama je veoma bitno da imaš dobru grafičku snagu, tako da pogledaj koje igre igraš. Obično Hardware Unboxed ili Gamers Nexus, znači Steve sa Gamer Nexus kanala je sasvim relevantan, tako da slobodno baci pogled na Steve-ove recenzije ili recenzije Hardware Unboxed. Aleksandar Mladenović, pitanje za Q&A, da li je bolje uzeti polovnu grafičku kartu koja nije majnovala ili neku jeftiniju kartu u radnji? Ovo mnogo zavisi od tebe. Ukoliko kupiš novu grafičku kartu, ti imaš 3 godine garancije. Sa druge strane, ukoliko kupiš polovnu grafičku kartu, ti možeš da imaš garanciju, ali i ne moraš da imaš garanciju, tako da pitanje je da li si ti spreman da rizikuješ da ti se karta sutra pokvari i da ne ostvariš garanciju. Tako da odgovori sam sebi na svoje pitanje. Liam Godinić, šta je Ray Tracing, možeš li mi objasniti? Pre izlaska RTX kartica sam detaljno objasnio šta je RTX, šta vam to donosi i šta je taj DLSS, ali ukratko Ray Tracing je nov način hibridnog renderovanja, tako da ovim metodama veoma lako možeš da pratiš svetlosne efekte i na ovde najviše beneficije trenutno imaju developeri. Što se tiče samih igara vidimo mnogo manje FPS-a nego kada bismo ugasili taj Ray Tracing, dok sa druge strane nema preterano beneficije od tog Ray Tracinga zato što taj Ray Tracing jeste lep, ali trenutno igre ne podržavaju Ray Tracing kako treba da podržavaju. Bane 5, pitanje za giveaway-a, to je šta znače bitovi kod grafičkih kartica, na primjer 256, 512 bita i da li to utiče na performanse? 256 i 512 bita su zapravo magistrale vezane za memorijsku kontrolu. Daću ti prost primjer i sam sebi odgovori na pitanje da li bolje da imaš 256 ili 512 i kako to utiče na same performanse, tačnije na memorijski bandwidth kod grafičkih kartica. Ono što je veoma bitno da znaš jeste ukoliko imaš 256 bita, to je recimo kao da imaš autoput sa 256 traka, dok sa druge strane imaš autoput sa 512 traka. A ne može baš autoput da se uzmu poređenje zato što 256 bita, kao što znate, bit može da smesti nulu ili jedinicu, tako da je to 2 na 256 ili 2 na 512, što je mnogo više u poređenju sa 256 traka i 512 traka. Nadam se da ste razumeli pointu. Da li će autoput sa 256 traka pustiti više kola od puta koji ima 512 traka? Samo odgovori na svoje pitanje. Jovan Ćosović kaže, koliko bi potrajala polovna RX 570 koja je već majnovala i koja nastavlja sa majnovanjem u PC-u od 287 evra? Moj odgovor je stvarno nemam pojma, niti znamo kakva je situacija bila ta karta dok je majnovala, koliko je temperatura stvarivala, ali sa druge strane nema to nikakve veze zato što karta može da ti crkne sutra, a može opet sa druge strane da ti traje 3, 5 pa čak i 10 godina. Kaže Jovan Dinčić, koliko bi dobio kada bih majnovao 8 sati sa RX 550 za struje, nije bitno, to matorci plaćaju. RX 550 je stvarno očajna grafika za majnovanje i ne bi dobio ništa, samo bi dobio račun za struju i verovatno glavobolju i možda bi ti kartica crkla. Tako da, ispod RX 570 ili RX 470 ne preporučujem da se majnuje, ili kada je reč o Nvidia kartama, Nvidia GTX 1060 i to od 6 GB. Hajnal, da li je 4x4 GB RAM-a na matičnoj sa 4 slota za RAM, MSI B450 Tomahawk Quad ili Dual Channel? Dosta vas je postavilo pitanje i smatra da je 4 stika ili 4 slota za RAM Quad Channel. Zapravo to nije Quad Channel. Quad Channel vidimo kod matičnih ploča recimo za Threadripper ili X290 ili X399 platforme, tako da 4 slota za RAM ne znači Quad Channel, već je to zapravo Dual Channel i na svim mainstream pločama vi imate Dual Channel memoriju. Koja je razlika između sada 2 stika i 4 stika? Razlika je u tome što ukoliko koristiš 2 stika, ti imaš jedan stik po kanalu, a sa druge strane ukoliko koristiš svih 4 slotova, ti imaš onda 2 stika po kanalu i onda 2x2, što znači da na 2 kanala imaš po 2 stika. Kaže Bane 5, evo ove poslednje pitanje, to je kako napraviti dobar airflow u kućištu. Kada praviš airflow u kućištu možeš napraviti 3 situacije. Prva situacija jeste da imaš pozitivan pritisak, tačnije da više vazduha uđe nego što izađe, što je možda bude dobro. S druge strane možeš imati negativan pritisak, to znači da više ventilatori izvlače vazduh nego što uvlače. Treća situacija je nulti pritisak, a to znači da ista količina vazduha koja se uvuče u kućište, ona zapravo i izađe. Tako da najbolja situacija po meni je da napraviš egal, ista količina vazduha koja uđe da izađe, to je skroz ok. Bane 5, evo još jednog pitanja, to je zašto na A320 MK pločama ne može da se radi OC?
Zato što A320 chipset u sebi nema otključan množilac kako biste vi overclockovali vaš procesor, pa nije bitno koji procesor staviš u A320 chipset, ti pomoću BIOS-a koji podržava A320 chipset ne možeš klokovati ni 2700X procesor, iako taj procesor veoma dobar za overclockovanje. Zato što A320 u sebi nema funkciju otključavanja množilaca, što je ok. A ukoliko ti treba overclocking, kupiš neku B350, B450, X370 ili X470, a uskoro stižu i najnovije X570. Aleksandar Mladenović, Štreberi, šta mislite o RGB-u? Šta može da se misli o RGB-u? Toliko si više FPS-a i to je to. Ninja Gamer, da li postoji neka druga razlika između ATX i mini ATX sistema osim veličine? Gledano sa mainstream upotrebe imaš ATX ploču, micro ATX ploču i mini ITX, znači mini ITX ploču, a ne mini ITX. Šta sam rekao sad, mini ATX, ITX. U suštini si skapirao, za mainstream ploče imaš micro ATX i mini ITX, a za neke druge standarde imaš i mini ITX ploče. Ok, valjda si skapirao sad. Tvoje pitanje koja je razlika osim u veličini? Pa razlika je da to na većim pločama možda smestiš više komponente, što znači u suštini i više funkcija, dok na manjim pločama možeš smestiti manje komponenti i na nekim mini ITX pločama možda vidiš M2 slot sa zadnje strane. Zato što nema mesta sa prednje. Munja Kevin, imam jedno pitanje, do čega je ovde bottleneck? Asus GTX 1050 i AMD Athlon X4 840 3.1 GHz. Jer mi LoL radi na 80 FPS-a, very low kao i CSGO Dota. Tiče bottlenecka, mislim da nemaš bottleneck u vidu grafičke karte ni procesora. Ove dve komponente rade savršeno, šta može biti trotlovanje, tako što procesor ili grafička rade na visokim temperaturama i onda ova dobra osobina služi da grafičke karte i procesor rade, ali na manjim temperaturama, ali također na manjim frekvencijama, što znači manje performanse, tako da očisti računar, odradi sistem, dodaj više RAM memorije, možda ćeš imati i više FPS-a. Shingala, imam jedno pitanje, koliko bi bilo dobro da overclockujem Ryzen 5 1400 sa stock coolerom? Kada me pitate o overclocku, nemam pravi odgovor na ovo pitanje, zato što bi moj odgovor bio overclockuj dokle god imaš neke safe temperature. Po meni safe temperature su srednje 70, pa čak i visoke 70, ali ne bih prelazio neke 80. Tako da, dokle god imaš temperature koje zadovoljavaju tvoje kriterijume, možeš ga overclockovati. Ninja Gamer, u gamingu da li stvarno ima razlika između 60 Hz monitora i 144 Hz monitora? 60 Hz znači da ti možeš vidjeti 60 sličica u sekundi, to znači da monitor svežava 60 puta u jednoj sekundi, dok sa druge strane imaš monitor koji svežava 144 puta u jednoj sekundi i to može stvarno da bude veoma fluidno, pogotovo u igrama kao što su Counter-Strike, Global Offensive ili nekim competitive igrama gdje će vam zaista trebati tih 144 Hz. To je posebno u akcijnim igrama, dok recimo u strateškim igrama zašto ti treba 144 Hz. To sve možeš igrati i lepo i na 60 Hz, ali u akcijnim igrama se veoma lepo primeti razlika između 60 i 144 Hz. Dok recimo za strategije ti ne treba 144 Hz, ali uvek je lepo imati hardware ispred svog monitora. Tačnije ne, htio sam reći obrnuto. Uvek je lepo imati monitor koji možda podrži kompletan tvoj hardware. Kako me postavi isto pitanje, da li je monitor 60 Hz dovoljan za Counter-Strike Global Offensive? Ja ga koristim, ali mislim da bi trebalo da pređem na 120 ili više. Zanima me vaše mišljenje. Ako igraš tu igru zato što voliš 60 Hz je sasvim ok. Ja imam monitor koji radi na 60 Hz i ovaj ovde monitor koji radi na 75 Hz i zapravo razliku neko između 60 i 75 Hz nisam vidio. Imaćeš lepši užitak ukoliko igraš na monitoru 100, 120 ili 144 Hz, ali nije neophodno da bi uživao u igri i bio dobro u tome. Pre toga moraš zaista voliti tu igru i da znaš da ćeš imati beneficije od 120 Hz, ali sa druge strane ukoliko igraš competitive igre mislim da je neophodno da imaš monitor od 144 Hz. S druge strane možeš igrati sa 60 Hz, igrati na very low, 50 FPS-a nije bitno ukoliko to ti, rekao sam ukoliko to ti voliš, ukoliko ti to voliš. TV Ultra 8, šta znači core, a šta threadovi? Baš lepo pitanje i sad ću ti lepo objasniti. Core znači jezgra, fizička jezgra, dok sa druge strane imaš threadove, niti ili kako se oni nazivaju logička jezgra. Šta to znači? To znači da recimo imaš 6, to znači da, daću ti primjer u i7 8700K procesor koji u sebi ima 6 fizičkih izgara i 12 threadova. Znači ima šta se da kažem, imaš 6 fizičkih izgara i 12 logičkih izgara, što znači da imaš 6 kora, 12 threadova ili 6 jezgara i 12 niti. To ne znači da je tvoj procesor 12-jezgarni, već znači da je on 6-jezgarni procesor zato što imaš 6 fizičkih jezgara i ona logička jezgra se ne ponašaju kao fizička jezgra zato što oni simuliraju i lažu tvoj Windows da su zapravo 12 jezgara, ali oni su 6 fizičkih jezgara i plus 6 tih niti. Ali ta logička jezgra ima snagu 10 do 15% u poređenju sa fizičkim jezgrima,
Pa tako, ukoliko imaš 6 logičkih igara, znači da imaš 90%, jedan gezger u suštini, ti zapravo imaš 7 korova. Pa nisi to teo da kažem, ali nema veze, kapirao si me. Kukuruza, šta je bitnije, grafički čip ili gigabajt na grafičkoj karti? Znam odgovor, ali samo da napišem nešto. I da li bi pre uzeo 8 GB DDR4 ili 6 GB DDR3? Ovo su zapravo dva pitanja i dva interesantna pitanja. Da li više volim memoriju ili grafički čip? Uvijek je odgovor, više volim grafički čip. Zato što grafički čip određuje snagu, memorija određuje koliko ćeš ti detalje u tom trenutku pustiti. Da li bih uzeo pre 8 GB DDR4 ili 6 GB DDR3? To ti je stvarno glupo pitanje, moram ti reći da je glupo pitanje. Jer ukoliko imaš Ryzen procesor ili neki procesor iz posle Intelove generacije, ti ne možeš staviti u njega DDR3. Što se tiče same memorije, uvijek je bolje imati više, ali kada je poređenje između DDR3 ili DDR4, DDR4 je bolja, ali jednostavno ja bih više volio da imam 16 GB DDR3 na Ryzenu ili na Intel i7 8700K nego 8 GB. Sad što ja ne mogu da stavim, to je druga stvar, tako da u suštini moj odgovor bi bio 8 GB DDR4, zato što na svim procesorima najnove generacije ti ne možeš staviti DDR3. Ivan, šta znači OC kod raznih komponenti? Svaki proizvođač grafičke karte ili procesora je stavio default ili fabrički klok i ti recimo imaš neki procesor koji radi na fabričkom kloku od 4 GHz, ali taj procesor recimo možeš lagano da klokuješ do 5 GHz. Onda ti nastupaš da preko BIOS-a nekim metodama magičnim dođeš do tih 5 GHz, tako što ćeš povećati množilac, BCLK, voltaže i mnogo drugih stvari i tako stvariti 5 GHz. Tako da to u suštini znači više performansi. Rory kaže, koja je razlika u latenciji RAM-a, CL17, CL16 ili CL15? Napravit ću jedan detaljan klip kada je reč o RAM-u i napravit ću da svi znate da brži RAM ne znači bolji RAM, da mnogo utica ima i sama latencija i veoma je dobro ovo tvoje pitanje i veoma se radujem što si postavio ovo pitanje. Tako da ću u nekom doglednom periodu napraviti neku komparaciju, ono što znači CL17 u poređenju sa CL15 jeste da kod CL17 treba da se obrnu 17 ciklusa, znači tih latencija da bi on obradio taj podatak, a kod CL15 treba 15 tih krugova, tako da u suštini manja latencija znači bolje performanse, a više frekvencije znači veće performanse, tako da treba naći neki egal između frekvencije i latencije, ne može to da bude ovako, ali može da bude negde ovako. Vepa Geđa, šta misliš o 3 Gen Ryzenu? Mislim sve najbolje, zato i7 8700K procesor menjamo sa Ryzen 9 3800X ili 3900X. Zašto između ova dva? Pa mislim da će 3800X imati bolje IPC performanse zato što Ryzen 9 3900X bit će izrađen od čipleta. Ovo je samo moje mišljenje, trenutno nije potvrđeno nikakvim činjenicama. 3900X je izrađeno čipleta i to stoji, ali stoji kako će ti čipleti raditi, kako će delay imati, da li će 3800X imati bolje gaming performanse od 3900X, a to ostaje da vidimo već sutra ili preko sutra. Fran Pralas, jel može svaki procesor da radi uz quad channel režim rada memorije? Pa ne može svaki, kao što sam malo propisao. Ryzen procesor iz mainstream klase, to su Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 i sada Ryzen 9 3900X, će verovatno raditi, zapravo ne znam za 3900X, ali svi ovi prethodni procesori rade na dual channel režimu rada i to zapravo određuje matrična ploča i naravno memorijske kontrole samog procesora, tako da mainstream procesori u suštini rade na dual channel režimu rada, a neki procesori koji su namenjeni za workstation kao što recimo Threadripper ili Xeon procesori rade na quad channelu. Stefan Šavija, koja je razlika između Nvidia GTX i Quadro grafičkih kartica? Pa razlika je očigledna. GTX karte su namenjene za mainstream, za gaming i neku normalnu poluprofesionalnu upotrebu, dok su Quadro karte namenjene za profesionalnu upotrebu, jak workload i workstatione, tačnije CAD okruženja. Insane YouTube, da li ima razlike ako je različiti proizvođač od dva stika RAM u kompu? Ne bi trebalo da ima razlika, ali postoji mala verovatnoća da ta memorija uopšte neće raditi sa tom memorijom, tako da ne bih ti preporučio da kupuješ dva različita stika od dva različita proizvođača, a sa druge strane, ukoliko to radi frekvencija i sama latencija, radit će na... morat ću malo drugačije da objasnim. Ukoliko imaš stikove različite frekvencije i latencije, on će prihvatiti veću latenciju, a manju frekvenciju, što znači loše performanse. Dobra, da li ima razlika u potrošnji na različitoj vrste ekrana IPS, LCD, AMOLED? Prvenstveno ima i ogromne razlike. Poređenju sa IPS i AMOLED ekranima, kod AMOLED ekrana se prvenstveno bazira na crnim bojama, dok se IPS ekrani baziraju na belim bojama, a kao što znaš, crne tačke znači manje potrošnje, tako da AMOLED ekrani su mnogo efikasni potrošači od IPS monitora. Gaming Channel, šta radite kada se računar neće upaliti? Što bih palio računar uopšte? Nije mi jasno. Koliko neće se upaliti, to je okej. Ukoliko su upaliti, moraš da gasiš tu vatru, znaš. Šalno strano, ali ukoliko računar neće da se upali,
ne moraš ni da gasiš. Ajmo sad stvar ozbiljno. Ukoliko računar neće da se upali, ti moraš da testiraš svaku komponentu. Ukoliko ne daje nikakve znake života, kreni od napajanja, jednostavno moraš naći do kog hardvera je problem, šta je zapravo problem. Ne mora biti ni problem kod hardvera. Može biti da nisi zakačio dugme, onda on neće da se upali. Ili jednostavno dugme crklo ili onaj kabel za prenos podataka, tačnije tog od dugmeta do slota matrične ploče, da je nešto zabagvo, zakorodirao ili nešto se desilo što se do sada nije dešavalo, ali u suštini ti moraš krenuti od nečega da to popraviš. Tako da, moraš da popraviš taj računar ili jednostavno baciš u kantu. AMD Gamer, da li su temperature na GTX 1060 78 stepeni sigurne max funork 15 minuta? To su skroz ok temperaturi, nemoj da se plašiš, neće ti se ništa desiti sa grafičkom kartom. Verovatno VRM sekcija malo gori, ali šta je to? To je to. Ta karta je namenjena za visoke temperature i